Dakle, ovo se dešava svaki dan. Iskoristite sadržaj plastične ambalaže, smanjite joj gabarit, odložite u kantu za smeće, je li tako? Tu već čeka kesa, spremna je da krene na put. I gde ide? Ide do najbližeg kontejnera. Tu se i nagomilalo staklene ambalaže, dakle flaše, sve to zajedno ja iznosim. Šta će posle biti sa ovim smećem i ovim što sam evo odložio, mi to ne znamo, niti nas interesuje. Dobijemo na kraju meseca račun za plaćanje komunalnih usluga i to je to. Šta dalje radi naša kesa sa smećem? Dolaze komunalci, isprazne kontejner i odvoze gde? Pa na smetlište. Nažalost, još uvek na smetlište, umesto u centar za upravljanje otpadom. Idemo sada redom. Uzimam primer grada Pančeva, uzimam i vodiča i tumača. Jovanka Dakić, rukovodilac sektora za upravljanje otpadom i zaštitu životne sredine JKP Higijena Pančevo. Stara deponija u Pančevu na mestu stare ciglane za odlaganje komunalnog otpada sa teritorije Pančeva. Jeste, to je bukvalno smetlište, nesanitarno, bez zaštite od prodiranja u podvodne vode, a u blizini je reka Tamiš. Ovde životinje, glodari, ptice raznose kilometrima u krug. Neorganizovano i svako za sebe, Romi prebiraju po smeću, pronađu nešto što posle prodaju da uzmu koji dinar. Ova deponija polako se zatvara, prekriva se zemljom. Uskoro će to biti zelena površina. Hvala Bogu i razumu, sve ovo biće prošlost. Krenuli smo dalje novim putem, ali polako. Prvi korak je možda i najteži, a to je odvajanje otpada pre nego i stigne na deponiju. Jovanka me sada vodi u centar grada Pančeva, gde se nalazi reciklažni centar. Svi mi koji stvaramo otpad moramo biti uključeni i u proces njegovog odlaganja, a reciklažni centri su tu da nam obezbede logistiku. Šta to znači? Da se već u domaćinstvima i na bilo kom drugom mestu gde se stvara otpad izdvajaju materijali koji su sekundarne sirovine, koje se upućuju u reciklažu. Ono što treba reciklažnim centrima je plastična ambalaža, tetrapak, karton, staklo, folija, aluminijum i sl. Sve to može da dođe do centra na više načina. Ili će doneti ljudi lično, pa dobiju pare na ruke, ili su to pravna lica koja imaju zakonsku obavezu da pravilno odlažu otpad. Pa reciklažni centri po ugovoru sa njima obezbeđuju kante i naravno prevoz do centra. Tendencija je da mi ne platimo nikome ništa za to što radi, nego da se u perspektivi po računima za uslugu razdvoja kategorije stanovništva koje rade primarnu separaciju, kako se to zove, i oni koji ne rade. Dakle, reciklažni centar u Panču je mesto gde se reciklažni materijal sakuplja, sortira, balira i prosleđuje dalje. To je važna karika u sistemu upravljanja otpadom, to je nezaobilazna stanica na putu do uspostavljanja sanitarne deponije. A sanitarna deponija izgleda ovako. Ovo u Pančevu udaljena je od centra grada nekih 15 km, ukupno tu je 35 hektara pod ogradom, a 18 hektara predviđeno je za odlaganje otpada. Šta ima sanitarna deponija? Pod 1. Ima zaštitu zemlje, gde su slojevi gline i folije, da đubre ne prodre dublje do podvodnih voda. Pod 2. Ima biotrnove za sakupljanje štetnih gasova, tako da nema zagađenja vazduha. Pod 3. Ovde su bazeni sa vodom, koji dobijaju dodatni kiseonik kako bi se razvile bakterije koje praktično jedu i prerađuju organski otpad. Pod 4. Ovde su ljudi zaposleni, uniformisani i plaćeni da razvrstaju sve ono što može imati dalju upotrebnu vrednost. I još nešto, ovde nema neprijatnog mirisa i nema haotičnog bacanja na sve strane. Sve ono što smo gledali godinama. I odavde vetar ne raznosi, nego se odmah zatrpava. Ovako je deponija, ako se radi planski kako treba, mogu da budu u funkciji 25 do 30 godina. I naravno, sve ovo košta. I sve ovo mora da pokrene država, a mi da učestvujemo. Svesni da nam ovo treba, jer... Ovakva deponija znači čistu zemlju, čist vazduh, čistu vodu i zdrave ljude.